Gospodine gradonačelniče, do sada smo, posle događaja koje smo pratili kada je NALED u pitanju, govorili o brojnim aktivnostima NALED-a, o tome kako je Pirot, malo pre sa Violetom smo razgovarali, koračao, sledio NALED. I ja sam u tom razgovoru nekako izvukao tri stuba za koji su za mene važni, ajde kada je u pitanju ovo priznanje, mada o tome ja ne volim da govorim. Jedan je NALED, drugi je Pirot i treći ste vi. Vi ste ušli kao član upravnog odbora i taj vaš ulazak je značio dosta za dalje vaš razvoj, značio dosta za Piro, dobili smo sertifikate, upoznali ste ovde brojne ljude i ja sam rekao da sledite školu NALED-a. Meni je drago da sam priznanje dobio na ovim osnovama. Najpre da čestitam vama lično, gospodine Paunoviću, i vašem portalu na dobijenom priznanju. I da i zbog vas i zbog Piroćanaca kažem da ja, iako jesam član upravnog odbora i glasao za to priznanje, da nisam bio taj koji je predložio, smatrajući da ne treba da predložim neko ko je iz svog grada, ali sam zdušno podržao kada sam video da je izvršna kancelarija predložila. I zajedno... To je dobro što ste rekli zbog Piroćanaca. Tako je, upravo zbog toga i kažem. Jer zaista mislim da o aktivnostima NALED-a i naročito o aktivnostima koje vode ka boljom ekonomskom ambijentu u Srbiji ne treba samo da izveštavaju nacionalni mediji, nego da svako na svom prostoru, kao što vi to radite na prostoru okruga Pirotskog, a i dalje, treba to takođe isto da radi. Lepo ste rekli, Pirot je u NALED-u više od 10 godina. Kada sam postao gradonačelnik i kada sam počeo da sarađujem sa ambasadama i sa USAID-ovim programom iz koga je kasnije nastao NALED, trudio sam se da takođe Pirot bude na tom reformskom putu, da putu promena koji vode boljitku u Pirotu što se tiče ekonomske klime, što se tiče razvijenosti usluga lokalne samouprave, i prepoznao sam da nam i USAID i mnoge druge organizacije i ambasade pomažu na tom putu, i onda smo prepoznali naravno i NALED. A onda su i znali da prepoznali nas, mene, moje saradnike, naš grad, pozvali me da budem u upravnom odboru, te 2013. godine sam izabran prvi put, a onda vidite kako je interesovanje za NALED raslo, sve je više bilo konkurencije, sve je više bilo želja da ljudi budu u upravnom odboru. Ja sam prihvatio i tu drugu i treću kandidaturu, pre dve godine, već 2017. je izabran po treći put. I drago mi je što sam upoznao mnoge ljude, što znam mnoge ministre lično, što je predsednica vlade bila sa mnom u NALED-u i predsednik upravnog odbora, verovatno to malo ko zna, na moj predlog je postala predsednica upravnog odbora NALED-a, ali to nije ni bitno na kraju krajeva. Bitno je da mi zajednički menjamo ambijent Srbije i mislim da je to već neko rekao, da je NALED institucija koja se bavi reformama, u fokusu su ekonomski problemi koji imaju privrednici, preduzetnici, građani, i pomaže vladi Srbije da donese hrabrije reforme. Ne vladina organizacija, ali i te kako radi sa vladinim sektorom. I uopšte NALED je institucija koja spaja uspešne privrednike, lokalne samouprave, nevladine organizacije, zastupa njihove interese i to vrlo dobro radi. Ja bih rekao da upravo to što ste sada rekli je svih ovih godina doprinelo da se Pirot svrsta među najuspešnije gradove. Meni je drago kad vidim da razgovarate sa i s ministrima i da vas poznaju svi ovde, jer to je važno za Pirot. Nije to važno samo za Vladana Vasića i Nenada Paunovića. To je važno za Piroćance da imaju gradonačelnika koji može da otvori sva vrata, koga poštuju, koga cene, i koji je potpredsednik jednog ovakve institucije kakva je NALED, koja je danas okupila krem, ja bih rekao, srpske i ekonomije i drugih oblasti. I politike. Tako je. Pa ja se slažem sa vama, ja sam uvek govorio da... A to je fakat, to je istina, to je činjenica. Da mi u lokalnoj sredini treba da negujemo ljude i da podržavamo ljude koji mogu da preskoče Sićevačku klisuru. A nije nas mnogo, usuđujem se subjektivno da kažem nas, nije nas mnogo koji možemo da preskočimo Sićevačku klisuru. Ja bih voleo da nas je više, da imamo više ljudi iz Pirota koji mogu da dođu do raznih mesta u Beogradu, i u politici, i u sportu, i u privredi, i u sveopštem životu. I takođe je još možda teže da vas ljudi iz Beograda preko Sićevačke klisure prepoznaju i vide. I to je naša satisfakcija.